Mora la sam bila puta da snimim. Ne moraš digaš, dođi ovdje. Nema nikog. I stavke. Evo ti Stevan. Idi Stevan. Evo Vojko. Ona pogodi. Evo se zabavlja. Morala sam dva puta da snimim. Zato što mi je izašlo. Nije ništa poneo. Ja, nisam, ali samo. Bi rekao da se sve zabra. Da ne vrućinu. Hajde, pa rekao je i Ana, bre, i njego. Ja. Ana otišla. Pa da vidi, možda. Je, nije. Njegoš, ali da igraš, njegoš. Hajde, uđi da mi. Uđi mesto mene, ajde. Neću, neću, igraj, zagreo si se. Ulazi, ajde slobodno. Zagreo si se, ćeš da odbebeš sad. Ajde, ajde, igraj. Igraj, zagreo si se. Uleći, ajde. Sa koje strane to? A ne, zna, ne znaš koji su? Da ti gledaj ko je tamo. Od Miščevice i Kantukići. Pa će ti da? Dobro što je, da kigram ovom. Pa s kim je? Nema veze, ne mogu ni doći. S kim je Njegoš? Recite mu, Davore. Vaše, ako ostavi. Ja pa ti da gura tamo. Sa snima, jel da? Ovo je mi diva. Ajde, ja ti izključi se. Da se prehladi, da ti daj sviđu. Da se mi bude sedne u trnešem minutu. Ma, tata. Svi ovdje ko dođe, ne mogu gurati se u korist. Je mi mokro? Nije, ali čini se da je, da je mokro, jel da, kad si ustala? Ne može, ne može. Samo, bilo kako, samo da idem među otvorom. Ladna trava, znaš. Najbolje što pogodi u ovo. Pa ne može da ustavi je trava. Pa znam da dalje. Koliko ima? Jedno, mi napadamo, vidi da se pravi neko broja. Koliko mi morate? Aj se brojao? Ja nemam dokaz. Ono ko će tome broja? Gdje njegov štijek? Bože. Sa Stevanom su druži. Aha, aha. Dobre, samo da nije kod mene. Samo ovako ostavljaj telefon. Ajo,
da, da, da. Se malo ugrijalo, malo. Da, malo više. Sugrela. Vidio da kresti korijen. Čučino. Evo, još hamburger muha. Imaš cijarvaš. Mogu li ja mi stoliti? Obrani rukama. Ne smije rukama da brani. Ovo je sad kad nas zvekne. Bogo mi nema ovdje stolic. Jedino trava. Jedino trava. Ja misla pad. I ja spam. Mogla tati jedna karapa izvirala, jedna nije. Kako ja imam čudne roditelje. Evo ga ovaj bo. Znači srce mi je stalo. Ništa je lud. Ja je kod babi, to sedim tu, gdje mi se plaći. Ubre! Vidi ga, vidi ga, vidi ga. Pogledaj ti, majk. Gdje ćeš to? Gdje ćeš to gore? Sve li kod nas tu? Vrata će mi biti. Neće, kada smo mi svi tu. Pa svi su obje. Ali ona je velika, ne hoće da ubije. Gledaj kako se ljuti. Gledaj što se obada, to se biti. Gledaj što se obada. Ma dobre, pa šaša. Krivo mu se će da se još Davor ima crvenu majicu. Op. Moće da... Dođi kod nas, Eva sedi. Dođi. Ne gore, ne! Ej, beži od vola! Beži, beži, Stefi, dođi! Će da ubije! Čuješ li, Stefane, hoće da te ubije! Gledaj kako gleda, gledaj kako. Da, krvnički gleda. Ali ovaj je baš ono, nego neće kada ima nas dosta sad. Ti si dvojnički. Kako gledaj, gledaj ga. Ima zvuk kukrava, bet. Gledaj kako. Imitiraš.
Je li on zavezan? Nije, nije. Nije zavezan. Tako blizu. Pa Stefan. Aleksa, ne psuješ! Nije, Svele je rekao. I Aleksa je. Ej, majko moja mila. Jel snimaš ti ovo? Snimam. Ko je? Ja ne snijem. Gle, gle, gle ga! Vidi! Ne brini, bre, neće! Snimaj njega! Dođi ovdje, Eva, dođi vamo. Eva, dođi ovdje, kad ti kažem. Dođi ovdje. Ništa ne brini. Dođi. Moj se plaši, šta ti je? Stefane, gdje će, Stefane? Stefane, dođi vamo. Gledaj, gledaj ga, gledaj ga. Gledaj mu tak ruku, ne? Peta, peta, sam. Ne na koga je onaj upo. Crni Mila, evo ga, evo ga! Evo ga, ej, ej, ej! Stefane, dođi vamo, Stefane! Stefane! Bik onaj bre beli, šta ti je? Pa neće na nas 50! A viš da on će da doće! Stefane! Vidiš i gdje je? Dođi vamo, Stefane! Neće, pa neće, on će pobjegnu u granju, on ne može kroz granju. Vi ga snimate! Bilo go! Zbega mi ja tamo zdobu. Ne, nego da uzmeš go ako nam dođe bik! A, da uzmem go, vidim da uzmem go. Ne! Uzmi se, ubij se, ubij se s ovim. Dobro mi je, ne, nego da ubijem ovo dete, bre, ubij se ovako sa tim. I zakopčaj to ko suknju. Ozbiljno, zakopčaj. Neću. Drži to oko sebe. Gleda nas. Ma šta? Ajmo tamo kod njih. Dođi ovdje, dođi, dođi. Ajmo teca vamo, dođi. Mm? Ajmo tamo kod plave i kod... Na drugu stranu. Na drugu stranu, kod bika da se... Čiji je telefon tamo ostao? Dajte mi telefon. Je ono tvoj, mile? Ja ne smijem živo otići tamo. Ti si teca u crvenu, gdje ćeš tamo? Dobre! Dođi vamo! A čije su cigare? Čije su cigare? A cigare čije su? Pa sve to da. Kako su ovo iskreno?